Evo nas ljudi. Evo počinje ovaj. Sada malo sad kod mora prvo. Stora mapa tak. Da. Počinje ovaj vest. Jeste? Da, ja sam stavio svu sakce da, ne znam, da vidim od tu sebe. Ajmo ljudi. Mislim da je počeo live. Krećemo. Dore sam rob. Pa mi ne zove tvoj kanal. Otki Balkan. Otki Balkan. Ovdje bi ćemo da ne smijeti. Ovdje. Gdje si? Mene si odstao, čekaj malo. Dole, vento, sve tempo. Idimo. Zdravo. Ajmo svi, da se niko ne bude ovaj. Ajmo, čekaj me. Ajmo. Ajmo, ajmo gore, čao. Dobro. Sad. Čuti ovdje. Rekao sam na selu, nisam rekao grad. Ja se kun fotsi, kun se uusi mä. Se on sun pusku. Täs mäis. Uja MP ja sniper. Ti dođi kod mene. Justi. Šta je torba? Koja? Dole od dva. Ovo sam. Doća po tebe s autom. Kako sam? Mafić. Sjedaj. Čekao sam ga gdje u pokoju na neko drugi, pa i žalim neko drugi. Da staro, aki? Pa će ti ideš? Ali što je u Fiću? Ima rupši, mate, me je mate u Fiću. Ima rupši, aaa! Pa što je izađe? Da stane! Majko, me krije se gdje Sofije.
Za wozy bierze. I go ci kolej uchu. To są za sama kajery. Bierze łaki gasa ma. Pan jedzie o Lamborghini. Chuj. Kuchni masz kiłowa. A dwa. Ja jeden. Za cię dwa. Tak, jeszcze raz proszę o granie. Nie mówię go. Wali ty, dziewczyna. To nie zabierze im. Dobra. Chodź i wozu chwić. Ona wczoraj nie idzie kogoś wczoraj. Po kostu. Pustil je to voga tam. Šta je to voga? Garaž. Šta ima? Pa džip. A nije auto. Ovo isto. Fici, majko. Daj da kraj se ku turu. Idem. Je treba meci za tu pušku. Treba, ljubav. Uzeo sam jedan. Tem daj, ti imam neku pušku. Evo. Evo me. Ajde ti u ovu drugu kuću. Ali čekaj me, nemo niko nije bez mene. Evo, ja ovo štitim. Sve perisaću. Evo da su se skupi za ovo. Imamo vaše vijesti dobre. Koje hoćeš prvo? Ko su prvo vijesti? Vaše dobre? Dobre. Da smo mi u bijeloj zoni, a loše da počinje zona. Ja sam gore na kru. Idemo. Ja viš na 50. To je vrače po putu. Da sam se rakao. Da ću da vrače po tijelu. Znaš ti da se ja prije ubio njih s pistoljem u glavu. Ti imaš mine. Imam sam jednu, ne znam, ne. Ja sam dobar. Ja sam minijer. Daj mi. Daj mi. Ja sam minijer. Ču bježi, daj. Bježi, čekaj, čekaj. A daj ti među neke metke. Teke ovdje. Ovdje šmajser ili za tu pušku drugu? Tam za ovdje. Sam jedna. A ja to ne mogu uzeti, ostav gospe. Uzmi. Ne imam gdje mjesta. Pošli se u nas u turu, ja nisam.
Pojedi. A imaš još što da ne treba? Evo, vam Je, treba te pišu. Ne treba imam, aj nađi od sebe neđe turbu. Aj dok nije zona došla. Trči, ja ću otvrđi, ajde. Znaš ko? Kaki? Hurava. Zur. Kajde, samo u josu da pregledam i ja krenam listora. Zur, evo ide. Ima spancije. Imam. Dobro. Sašao tur. Kaki? U robot. Aj brže, kreće zona. Jesi pravo. Ne možem se uhići. Ne možem se uhići. Kaj ja ti za te bolje? Pare je. Če će rada. Ovo će koji. Ovo će uzići. Ne, ne uzi svoj. Uj, svoj, dra. Aj, pokup se drop jedan. Aj, se ne ide, to da me neko ne kukne. Aj, buz, ovo, kod mene ima, aj, si izdove, na brzini ima drop. Aj, ti, da. Ti specijalan za ne, da. Čeka, aj, vraću sam što sam uzao. Aj, staro žuto. To je pancir. To je četiri vlakova. Ima bi biti. Sve moje mitraljice i snajper. Snajper ili? Mitraljice. Mitraljice. A ne su moje snajice. Ja možem se u fiću. Možem se u fiću. A juče sam ja u troka i svoje blokade. I onda vam se sposlovati da je smije vići. Evo sam se... Pripremim se da to dozda u pucanju. Može. Pripremim se jasno. Idu od dozdu. Od dozdu? Od dozdu gdje sam ja našao drop. Evo ga! Ako će mi je fiću, a će smo ga ostavio? Ne znam, ja ovdje ubijam. Ja možem se u fiću. U, će sam ostavio fiću, ko mi mogu uzeti? Te šta da idem k sate mom? Dobro, da vidim šta se ostavio drop. A ja se moram tu kod sebe. Ja sam uzao sve mi kranje. Aj, boz. Kako ostao je sestra? To ono svačao nešto. Ko tebe dobar ide? Meni treba me kita ako nađem. Daća je da nakože. Ne treba. A gdje nam torbu reću? Uvijek kad te ima u buduć. Neđe torbu. Kako ti sam nas u nje potreba si? Ja našao tamo dolje gdje sam ja bio, rekao sam bila je torba. Ti nisi joj uđe. Čekaj, tamo smo mi ovdje u krugu. Ako imaš snajper, snajperiš. Jasno? Jesi čuo šta sam rekao? Ha? Ako imaš snajper, snajperiš.
Oh, Incroyable, yes. Alors qui aurait mon truc? Mais son bouche n'en pense. Pourquoi vous ça? Yo, elle est en donne. Quoi bête? Stop et de ses temps, là, tout c'est ça qui. Ile miałam po drop? Ty mi saczkę jasno. Dać widziu. Co widziu, ty Tedy gorilo. Juj, i... Jest ko tebe dado. Jo mene, no kao. Jo, Jezu Boże mene. Jo, je doš kod mene. Gdje te jebu? Na sudbu, ja. Mene su ubi. Koliko, dvojca i jedan? Dvojca. Mene su ubio, ja tebe gledam. Pobij, pobij. Pozva, prvi. Ajmo, ovi kući, idemo. Ljudi, sretan Božić. Da. Čekaj, vi ste naši. Čekaj ti, bro, neki ima neku pozva. Kako ću? Ne mogu ne izvlačenje. Nje. Čekaj, zvodo mi neku SMS neki. To je gubost, to sam provadio. Ajde, hoćemo ići ili nećemo? Kako već pravimo, već ovo je. Hvala. Kuju kakve su ime mape. Svoj kanal, nema. Sad da je samo David. Ima sa njoj kule. A ne, oni... Ego jezi, oni... Tekuć. Da je ne nabio ono. Kinez. Turci. Preko ti pavi. Ja vozi se u fiču. Io volevo essere un figlio. Fu tutto come lo si uto. Pazzecca. Io non ti scoccio. Nenis. Ci ti scoccio.
da bi padao vrana. Aj van. Sad ću te prodat u ovom. Klimat. Evo, ja vam pravi u džipu. Ovdje ti se traži puška. Jasno. Dobro, ono su ovdje ovaj s autom kada je neko odbio i pokupio sve. Se naću odmah. Evo, uj se tu. Hvala Bože. Jar, sretni ljudi. Ko? Hvala, budu se razvesti. Moja beba kao štiku. Iko, nema, ej. Brže kova, brže žene, brže kova, brže sve. Uga razi, pare smijene, kova, samo pet. Ne znam sad u koji sam kuć bio. Ja, ja imam košt. Oja, troši me trane. A možda si sadiš. I zvuk je boga. Ovo je zvona sve. Zvona ispod tu. Što je ispod? Ispod tebe, pente. Gledaš ti u mapu. Zvona iz oku, tako ima ga oku, ajde. Če ne to oka i ovdje. Ja sam je pobio uz ovo. Ona sva će pobiti je bilo. Šta je bilo? Bio on u zone. Sada ubio. Tri putra to. Šta? A imaš, ovo je suče u tebe rije. A joj, mogao sam da otovače. Pa tebe. Tebe rije. Čekaj, hoće me još vajvati joj? Hoće ga. Čekaj, dok ja nešto obavim. Ne mogu ići. Vajvati stvari. Ko se prije ubori, hoće ispavati, a inače vajvati, tak. Joj! Ide. Hajde se ođe. Evo. Eto, ja sad su ovo igra. Mogu sam mu uvijek odpojiti ovih ne vidi tvoj maj. Samo minutu. Ono što ti stani, stani, na noši, na trane. Stani. Ale skoro sam u...
puta, arriba poco cuatro, ¿ves? Eso. Thank you.